da smo pobedili, bilo je teško. Utakmica koja je veoma bitna s obzirom na to da je važno kući dobijamo. Da, kao što ste rekli, važno, najvažnije je da kući dobijemo utakmice, pogotovo kada su protivnici tu otprilike po snazi kao mi. Još jedan nepoznat protivnik, dobro smo se snašli, možda smo u prvom poluvremenu i više grizle pa smo se malo opustile kad smo videli da možemo, pa je drugo poluvreme bilo tesno. Ali bitna je pobjeda, bitna su dva boda. Sada imamo 6 boda. Vidjet ćemo, u nedelju igramo još jednu utakmicu. Opet kratak period. Ta serija sreda, subota, da. Da, da. Nadam se da ćemo skupimo snagu, još jedna bitna utakmica je pred nama. Vidjet ćemo. Ti i sestra ste dale veoma značajne golove u finišu. Da, to je srce na teren, mislim, borimo se za ekipu. Nije važno ko je dao golove, važno da su bodovi ostali u Pirotu. Upravo tako. Čestite. Hvala.